Ćao postoji. Samo čovjek mora da ima u sebi to da može da ga detektuje, da ima taj dar, pod kojim uglom se krije. Ugo gledanja na svet, shvatanje, poimanje. Jer ako postoji kreacija, postoji kreator. Pogledamo ovaj lik. U jednom sasušenom plodu voća. Jer đavo je ono što ostane posle gubitka vitalnosti, svežine. Fantastičan lik. Umetnost mikrosfera. Mikro, mala, grčko mali, sfere. Mikrosfere. Male vibracije. Mali duh. Niske vibracije duha koje grade materijalni svet. Za razliku od visokih oblagodaćenih Božjih vibracija. Ako postoji kreacija, postoji kreator. Ja vidim jedno prejavljivanje. Što bi ja rekao, svako crta sebe. Svako ostavlja svoj trag, svoj pečat, svoj potpis. Fantastičan lik. Sve se vidi. Lice, oči, usta, zubi. Ali bitan je ugao gledanja. Jer đavo stvarno postoji. A ovo je ta đavolska strana. Jer đavo je tamo. Zato su njegovi anđeli crni. Anđeli pakla i demoni. Ovo je ta strana. Kažem, bitan ugao gledanja. Jer na ovome liku, na glavi oči ćete krst, pogledaj koliki, kako lep krst. Po zakonu duha, u čoveku su i svetlo i tama. Lik koji simbolizuje gospoda i đavo i satana. Fantastičan prikaz. Desna strana, nama. Pardon. Nama je to leva strana, a desna strana predmeta koji fotografišem, zapravo snimam, je svetlo. I apsolutno stoji u srazmeri. Jer odnos svetla i tame po zakonu duha čoveku je 3:1. Znači, gde bi bila polovina, ima 3 dela onog što je svetlo i jednog dela što je tamno. 3:1. Bitan je ugao gledanja. Ako je nešto popreko, odnosno ono što je pravo,
Onda je to iđe volsko. Jedan groga ovde. Jedan demonski lik. A i on predilo drugog roga. Bitan ugao gledanja i da li čovjek odato ili nije. Da li sebi nosi, da prepozna ili ne. Ili živi po inerciji. Po onome što smo isprojektovali, da mu bude ideje vodilje. Upravo to ovaj lik u današnjici projektuje. 18. vek, kako reče vladika Nikolaj, ako se dobro sećam, pobuna proti crkve, 19. proti Boga, 20. savez sa satanom, od 21. pa sam đavo živi kroz ljude. I oni donji postroj, 7 nivova svesti, na 4. vertikalno, 15 cm visine sa 2 cm duša postavljena, ispod je princip zemlje ili dame, eksplicitni deo. Stoji to već u mojim besedama, mnogo puta rečeno mi preko stotinu. Jer ponavljanje majka znanja. Sam eksplicitni deo je upravo ovo što vidimo, đavo i satana. Iznad 4. nivoa je nebo. Postoji 8. i 9. nivo. Srebrni, zlatni energetski centar koji je kopča sa Bogom, našo čovečijo. Pitanje ugao gledanja. Da bi moglo da se detektuje. Šta je šta i ko je ko. Ovo je svetla strana. Do ovde, a odavde je tama. Ovde je lik satanski. Ovo je Hristov lik. Jednostavno, evo krsta. Ajmo ovako. Izuzetan prikaz. S obzirom da je predmet koji fotografišem, snimam, jedna sasušena voćka, verovatno jabuka. Nevjerovatno li istinito? Ajmo još jedan krst. Ne, nije nam se ništa učinilo. Upravo je tako kako jeste. Poprekost izaziva u čoveku sumnju. I preterana vera isto nije dobra. Đavo to koristi, manipuliše. Pogledajte kako to izgleda. Sada ide mi olovka. Evo, ust. Ovo je bilo brada. Oko, oko. Levi rog, desni rog. Poprekost. Nastranost. Neispravnost potiče od satane, od duha tame u čovjeku, koja sve više ovladava planetom, pola ja noć, umoran se. Teško sve to ispraviti da dođe na pravilan odnos. Svetla, tri dela i jedan deo tame u čoveku. Ajde vidimo ovaj demonski deo ovde. I sve je to nama, jer je život i svetlo i tama. Čudo jedno na čudima. Pa mi biramo. Da li ćemo pripasti svetlu ili će nas pojesti tama? Da li ćemo utamničiti sebe, doživjeti utamnjenje, izgubiti svetlo? Pa doći do onoga što kažu crna ti je duša, dečko.
Ošće nas mrak, ako ne radimo kako valja. Ako smo svetli, dobri i pozitivni, Gospod je u nama. I odbija tamo od nas. Od nas zavisi kom se izvoru obraćamo, izvoru stvaranja koji nas je stvorio, da li svetlu ili tami. Narušen balans među svetla i tame, đavo je preuzeo. I u čoveku je narušen balans. Je tri su dela svetla i jedan deo tame. I čovek po prirodi svoje, po inicijalnoj informaciji, kako danas kažu, defaultu, bio svetlo i Božje bić plemenito, a ne neko zlo i nešto naopako i popreko i demonizovano i satanizovano i uđavoljeno i podđavoljeno. Vratimo se, ispravimo naše puteve, poravnajemo sve o sebi. Uvijek će biti tamo u nama, jer ona pod kontrolom svetla. U pravilnoj raspodeli energija svetla i tame, to je odnos 3:1 za svetlo. Idealan balans. Idealan. Ne tama, nego svetlo. Ali je problem što uvijek postoji neki crv. Da ga sklonimo. A tog crva ubacuje đavo. Ode crv. A tu je još. Tačno se vidi da je sa đavolje strane crv ili mamon. Nemojte se zgražavate i da vam smeta, ništa to nije strašno, to je život. Ja vidite kako crv sumnje uvek prodire sa tamne strane u čoveka, koji nema vere. A Hristov lik je stvarno lep u ovim uslovima. Baš, baš. Ajmo još jednom taj krst da vidimo. Umetnost mikrosfera, svesti koja je sve ovo stvorila sa zapisom po definiciji stvaranja onako kako jeste, samo treba umeti videti, razabrati, pročitati, a ne biti neverni tomo i poprek. Jer poprkosti od satana, đavola, ja vidite sami koja je to priča. Vratimo se normalnom u taj ljudski vinkl kako valja. Ne budimo više popreki. Naopak, besni, budimo milosrdni, zahvalni, što postojimo i za sve što nam se dešava u životu, jer ova dolina plače suza, gde se plaće i gresi. Amin.